Irina i danas je jedan od najuzbudljivijih dana u čitavom mom životu. Taj veliki osmeh mi govori da se mnogo lepo osjećaš zbog prvog dana u novoj školi. Ovo je tvoj ručak. Danas imaš skraćene časove, ali ćeš ipak moći da ručaš sa svojim prijateljima. Nadam se da će biti vremena za igru. U Akademiji Camembert igraću svakog dana. I ja! I želim da budem na slici prvog dana škole. Evo. Jedva čekam da vidim moju novu školu. Zdravo, mama. Zdravo, Poli. I ja bi da idem sa tobom. Poli, i suviše si mala da bi išla u školu. Ali možeš da dođeš i posjetiš me u Camembertu. Stvarno, stvarno. Stvarno, stvarno. Zdravo, Anđelina. Srećno ti igranje. Anđelina, vidi, tu je. Akademija Camembert. Tata, tako lepa. Divna je. Ali mnogo veća od moje stare škole. Zdravo, jesi li ti nova? Dobrodošla u Camembert. Ja sam Viki. Ovo je Marko. Bićeš u našem razredu? Želim ti divan dan s tvojim novim prijateljima, Anđelina. Mama i Poli će te čekati posle škole. Hvala. Zdravo, tata. Bravo. Hajde, idemo da upoznaš Gracie. Gracie, vidi! Pronašli smo novu devojku. Zdravo, ja sam Gracie. Ja sam Anđelina. Je li istina da u ovoj školi svakog dana igrate? Baš svakog dana? I prvog dana škole sva nova deca igraju ili pevaju baš ovde. Wow, kakva divna pozornica. Ovo zovemo pozorištem u vreme ručka. Tako ga zovemo jer svako može da se popne i izvede nešto dok mi ručamo. Upiši se, možeš biti prva učenica koja će danas igrati u vrijeme ručka. A kada završiš, dobit ćeš crvenu ružu. Crvenu ružu? Wow, jedva čekam. Anđelina Mišić, dopašće ti se ovde. Sačekaj malo. Kako znaš moje prezime? Naša nastavnica, gospođica Mimi, sve nam je ispričala o tebi. Konačno ću upoznati gospođicu Mimi. Dobro jutro, gospođice Mimi. Dobro jutro, deco. I to će se desiti. Upoznaću gospođicu Mimi. Aha, ove žardinjere treba da budu napolju. Možete da ostanete ovde i da igrate. Vidimo se za vreme ručka. Ups. Ne sekiraj se, moja rođaka je malo nespretna, baš kao i ti. Ali ja sam uvek ljubazna prema njoj. To je bio nov baletski pokret. Veliki okret na stomaku. Upravo ga isprobavam. I ja sam igrala balet. I ja sam isto igrala balet. Koja je to vrsta muzike? Nisi da sad čula keltsku muziku? Ona je iz Irske. Ne. Ja sviram da bi Viki vežbala. Irski step ples.
na veoma malom prostoru. Čak i na stolu. Hoćeš li da probaš sa mnom? Ja samo znam da igram balet. Moram da odem po moju torbu. Prvo, uspela sam da se sapletem pred svima. A drugo, ja sam jedina koja želi da igra balet. Počinjem da mislim da se u Camemberu nikada neću osjećati kao kod kuće. Hajde, Anđelina. Čim Gracie završi, ti si na redu da igraš. Kako mogu da igram balet posle ovoga što je ona uradila? A sada si ti na redu. Hajde, Anđelina, imamo još uvek vremena do ručka. Koju muziku treba da sviram? Dosta sam dobra pratnja. Nemoj klasičnu muziku, nešto u jazz stilu. Da liči na ono što se svira u Viki. Dobro. I što se svira u Gracie. Bože, baš je teško svirati uz taj ples. Nije to tvoja greška. Ni sama ne znam šta radim. Povrh svega zaboravila sam ručak. Ovo je najgori prvi dan u školi ikada. Anđelina! Mama! Šta radiš ovde? Donela sam ti ručak. Anđelina, jesi li ti to plakala? Mama, niko ne igra kao ja. Ja sam danas jedina koja je želela da igra balet. Ali ti si zaista dobra. Vidi, crtala sam te dok si igrala balet. Hvala, Poli. Ali niko iz mog razreda danas ne želi da igra balet. Oni nisu kao ja, jer sam ja drugačija. Pa, hajde da vidimo. Jesi li ti kao Poli? Ne. A jesi li kao tata? Ili ja? Ne, ali... Vidiš, svako od nas je drugačiji. I da smo svi isti, bilo bi... bilo bi... Pa bilo bi... Bilo bi užasno. Bilo bi potpuno dosadno. Kao kad bi svake večeri imala potpuno istu pitu sa sirom. Ili samo jednu vrstu sladoleda u čitavoj mišoviji. Sladoled? Želim sladoled. Vanila. Ne. Jagoda. Ne. Komadić čedra. Kaži gde da stanemo i kupimo sladoled pri povratku kući. Hvala, mama. Mnogo te voli, mala moja igračice. Wow, 3 različite štapića sira. Pripremite svoje ruke i dajte jedan veliki aplauz za našu novu učenicu, Anđelinu!
Jesi spremna? Da. Koju vrstu muzike da sviram? Da li znaš nešto od klasične muzike? Bravo! Možda bi trebalo ponovo da krenem na balet. Bila si divna. Pa smo odlučili da ti ne damo crvenu ružu. Jer nju balerine uvek dobijaju. Dajemo ti žutu ružu. Nešto novo i potpuno drugačije. Kao što si i ti. Wow, hvala. Predivna je. Baš kao i moja nova i drugačija škola. I uskoro ću skakutati i okretati se u razredu gospođice Mimi.